Udruženje dobrovoljnih davalaca krvi Čikajaza iz Kragujevca postoji već 12 godina i ima više od 100 članova, od kojih su mnogi višestruki davaoci krvi. Poslednjih godina udruženje je osnovalo i podružnice u Kraljevu, Jagodini i Beogradu, a akcije često sprovodi i u saradnji sa srodnim udruženjima iz cele Srbije. Davaoci iz drugih gradova učestvovali su i u ovoj akciji. Oko 40 jedinica će biti. Imamo iz udruženja dobrovoljnih davalaca krvi Čačak, Kraljevo, Valjevo, Beograd, Jagodina i naši davaoci iz grada. Narednu akciju očekujemo u julu mesecu, pa onda imat ćemo oktobarsku akciju, to je za 21. oktobar, oktobarska akcija sledeća. Udruženje dobrovoljnih davalaca krvi Čikajaza organizuje 4 akcije dobrovoljnog davanja krvi godišnje. U ovoj akciji prikupljeno je između 40 i 50 jedinica krvi, a narednu će organizovati krajem jula.